Zdravi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da pravimo picu. Prije nego što počnemo trebamo da zasitimo ravnu površinu. Potrebni sastojci: testo, kačkava, pečurke, šunka, kečap. Ovo je tajni sastojak koji se zove origano. Prije nego što počnemo trebamo da uključimo reznu na 200 stepeni. Kad smo pripremili reznu, počinjemo da pravimo picu. Prvo razmažemo kečap. Sljedeći sastojak koji dodajemo je šunka. Sad su na redu pečurke. Sada ćemo picu staviti da se peče, a kasnije ćemo staviti kačkavalj. Pizza treba da se peče oko 10 minuta. Kada dodate kečap po želji, uživajte u ukusu. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like i subscribe.